Hvala puno, brate, za pozdrav i hvala za lepu dobrodošlicu i zaista smo jako srećni što možemo biti sa vama. Ja sam se baš večeras setio ovo što je on spomenuo, sahrane Blažeta, pa pitam brata, nisam mogao se setiti, ali kaže ima najmanje 15 godina i to ima više. Kako vrijeme brzo prolazi. A ja želim da vas pozdravim onim starim hrišćanskim pozdravom Maranata. Naš Gospod dolazi, draga moje braće i sestre, i to je moja radost, to je sve ono što ispunjava dušu moju i telo moje. Da li vam je bilo teško večeras doći? Nije. Mnogi ljudi se hvale visokim školama, doktoratima, magistratima koji su završili na raznim koledžima, a ja sam najveću školu završio u malim crkvama kad je bilo najteže. I sjećam se dobro kako mi je bilo teško, bukvalno baš teško, kada sam trebao iz Šida, iz Vojvodine, da se selim za Bosnu. Dobili smo jedno mjesto Prnjavor. Istina, tad kad smo se trebali doseliti, niti imam stana, ne znam ni gdje ću ići, pa smo 100 kilometara bili daleko, živjeli kod ženini roditelja, pa dođem u crkvu i tu smo mi spavali u dečje odelenje. I onda su braća kupila jednu peć i onda ja naložim u crkvi i naložim tu gdje smo spavali, pošto ostajemo ceo vikend. I obično bi, kad je ono zima, ja ustanem rano da podložim vatru. I tako jedno jutro dođe jedan brat, Drago, sa svojom ženom i sa svojom ćerkom, odnosno sestrom. A njegova kuća je 17 kilometara daleko od crkve. On nije imao auto, on nije imao ništa. On bi pešice išao do crkve. I ja ga pitam, Drago, kaži mi kad ti ustaješ onda u subotu ujutru? Pa kaže obično oko 2 sata. Onda namirim stoku, sredim sve i tamo negdje oko 3:30 mi krenemo još po mraku kroz šumu i ide u crkvu. Kaže, ponekad naiđe neka kola, ona zaprežna pa nas povezu, ali kaže to nije često. Nikada nije izostao, nikada je kiša, ni sneg, ni led. Ja ga gledam i pitam ja njega, brat Drago, kaži mi da li ti je teško? A on me onako pogleda, kaže, a šta teško? Pa ja idem u crkvu da služim Bogu. Znate, koja je to lekcija bila za mene? Ja nikom nisam rekao, a ja gunđam u sebi. Znate, 100 kilometara moram proći da stignem do prve crkve. Pa onda još 30 do druge, pa 30 do treće. I meni onako krivo za sve. Ali kad je on to meni rekao, kad sam ja video koja je on žrtva, često sam ih ja vozio svojim autom tamo prema kući, onda sam rekao, o Bože, oprosti mi, nikada više ja neću gunđati i reći da je meni nešto teško. Ja dođem autom, a kažem teško mi je, a on pešice 17 kilometara. Zato pitam da li nam je bilo teško. Kako je stvari ta naša služba? Kaže Drago, ja sam došao da služim Bogu. Hajde da pogledamo kako je to izgledalo još u starom Izraelju. To su znali svi deca, to se ponavljalo stalno. 5. knjiga Mojsijeva. Dakle, ovaj tekst svaki Jevrejan izgovara svakog dana. Ali evo što Bog poručuje. I kaže njima ovako, 5. knjiga Mojsijeva, 10. poglavlje, 12. stih. Sada dakle Izraelju, šta ište od tebe Gospod Bog tvoj, osim da se bojiš Gospoda Boga svojega, da hodaš po svim uredbama njegovim, da ga ljubiš i služiš Gospodu Bogu svojemu iz sveg srca svojega i sve duše svoje. Šta ište Bog drugo od tebe, osim da ga ljubiš i da mu služiš svim srcem svojim. I pogledajte još 20. stih gdje kaže ovdje Mojsije, boj se Gospoda Boga svojega, njemu služi i njega se drži i njegovim se imenom kuni. Kako su ovo moćne reči? A sad bih ja želio da svako sebi, ja sebi postavim jedno pitanje, kakva je moja služba Bogu? Kako ja služim Bogu?
Ja sam, čitajući pismo i gledajući, našao da postoji 4 vrste službe. 4 vrste službe. I jedna od tih verovatno pripada i nama. Ajde, ja ću spomenuti. Prva služba koja se spominje u Svetom pismu je robska služba. Znate ko su bili robovi? Pa on nema slobode, ono što mu kaže gospodar, on to mora da radi. Nema tu priče, znate. Ne može on ja hoću, neću, nego jednostavno to mu se naredi. A možda će neko reći, pa takve službe nema. Ajde vas podsjetim na neka imena. Kažu da je Valam nekada bio Božji prorok, a onda je postalo nešto što je njemu bilo jako zanimljivo i interesantno, znate, i počeo da odlazi od Boga. I kada su došle sluge Valakove, da traže od njega da prokune Izraelja, pa on zna ko je Izrael? Pa zna. I pazite što on njima kaže. Ajde vi prenoćite da ja pitam Boga. Jer mi trebamo svaki put da pitamo Boga. U principu mi ga pitamo, da li za ovu stvar ja trebam pitati Boga? Da li ja trebam pitati Bože, da li ja trebam u subotu ići u crkvu? Pa postoje neke stvari koje se podrazumevaju, koje se znaju, koje su normalne. On traži nešto, meni jako čudno, što ima da pita Boga kad zna da je to blagosloven Božji narod. I pogledajte njegov odgovor slugama Valakovima. 4. knjiga Mojsijeva, 22. poglavlje, čitaću 13. stih. Ujutro ustavši Valam reče knezovima Valakovim, vratite se u svoju zemlju, jer mi ne da Bog da idem sa vama. Drugim rečima, ma išao bi ja, jel? I ponuda nije loša, ali mi ne da Bog. Svetski ljudi razmišljaju, pa verovatno mu nismo dali dovoljnu ponudu, pa mu daju sljedeći put više, pa on opet ide da pita Boga. Ne da mi Bog. Jel možda znate još nekoga ko je išao na silu? Nešto da radi. Bog mu kaže, ti si prorok moj, ideš sada u Nineviju. Ninevija. Znate šta je Ninevija? Ma to je njihovo zlo. Neprijatelji. Gde da idem ja tamo da ja njima propovedam da pa treba da ih pobiješ, Bože, sve. I on beži. Bog kaže Ninevija, a on ide za suprotni pravac u Tars. A onda Bog čini ono što čini, riba ga progutala i Bog ga vraća natrag. Jel on ide radosno? Pa nije. Obilazi on taj grad, propoveda on, a onda čeka da ih Bog uništi. I onda se ljuti kad to Bog nije uradio. On ide pod silom. Dakle, to je robska služba. Da li postoji opasnost da moja služba je robstvo? Ja to radim što moram. Znate, moja žena, moja deca, nekako neki pritisak izvrše, pa ja to radim. Postoji jedna druga služba, a to je najamnička služba. Znate ko su najamnici? To su radnici koje vi iznajmite, oni rade, vi im platite i sve u redu. Da li postoji opasnost da moja služba bude najamnička služba? Ajde da pogledamo neke primjere Svetoga pisma. Prvo što bih želeo spomenuti, a to je jedan dobro poznati primjer. Jako dobro. Možda jedna od najpoznatijih priča. Luka 15. poglavlje, 3. priča. 2 izgubljena sina. Jedan svestan da je izgubljen, odlazi daleko. Znate gde je otišao? U daljnu zemlju. A gde je to? Jer znamo mi otprilike gde bi to moglo da bude. Oče, daj ti meni što pripada, a njemu u stvari ne pripada ništa dok je otac živ. Tek nakon smrti, dakle, 2/3 ide starijem, a 1/3 njemu. I on odlazi u daljnju zemlju. Da vas ne zadržavam puno, kada odemo do Isaije, kada je car Ezekilja razbolio se, sećate se. Pa mu prorok dolazi, kaže, naredi za kuću svoju. A on kuka pred Bogom i Bog kaže, ajde, produžit ću ti još 15 godina. A on, kako ću ja biti siguran, jel da? Bog čini tada jedno neverovatno čudo. Znate šta se događa sa suncem? I to nije bilo samo lokalno, nego su vidjeli tamo iz one daljne zemlje Vavilona. I kada su došli, prorok pita,
A odakle su bili? Šta su vidjeli? A on kaže, dođeše iz daljnje zemlje, da ne prepričavam taj događaj. Dakle, mlađi sin odlazi u Vavilon. I dok ima para, imate prijatelje, sve je dobro, tako? Potrošite pare, onda nema prijatelja. I on se vraća natrag. A njegov brat koji je ostao, pa sve što je imao, to je bilo njegovo. Mlađi je njegov brat odneo, sve je bilo njegovo. Ali kad se čula pesma i veselje, a on se vraća s polja, i kad saznaje šta se dogodilo, je se on obradovao što mu je se brat vratio? Ne. I jedna strašna slika. Dolazi otac i hoće da ga obraduje, da ga uveseli. A on njemu kaže u 29. stihu, dakle Luka 15:29. Kako ovo su teške riječi, bar za mene. Možete zamisliti i oca koji sluša da o njemu kaže ovako. A on odgovarajući reče ocu, eto te služim toliko godina. Dakle, ja tebe služim i nikada ne prestupih tvoje zapovesti. Pa meni nisi dao, kaže, ni jareta da bi se proveselio sa svojim društvom. A kad dođe taj tvoj sin, napravio si mu veliku gozbu. S čim se on hvali? Hvali se sa službom i hvali se kako on nikada nije prestupio zapovesti svoga oca. Ali, draga moje braće i sestre, to je istina? Neko kaže, pa ne znam, kako ćemo znati? Pa kako ćemo znati? Šta je osnova Božjeg zakona? Ljubav. Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjima. Jel on ima tu ljubav, ja vas pitam? Pa nema. To je bila forma. Njegova služba je bila služba interesa. On radi za imanje. On misli da će tako da zaradi Božju milost, a ona se ne može zaraditi. Eto te služim toliko godina. A onda otac grli i jednoga i drugoga, jer on želi i jednom i drugome dobro. Da, to je naš otac. Evo, pošto vrijeme brzo prolazi, idemo do Jova. Znate Jovove muke i nevolje kroz koje Jov prolazi. I kada mu je bilo ono toliko teško da je iz njegovih rana izlazio gnoj koji je smrdio, crepom je strugao. Ja sam gledao jednu reportažu iz Amazona gdje se jedna devojka izgubila u prašumi i onda je naišla na jedan potočić i onda je išla dok nije došla do veće reke, do naselja i onda su tu pozvali pomoć. Ona je toliko smrdilo tog znoja, to je bilo, odnosno gnoja, to je bilo toliko muva, mušica koje su se kupili, to je bilo strašno. Crvi su izlazili iz njenog tela. Kako je izgledao Jov? U tim mukama, u tim nevoljama. Dolaze prijatelji, pa znate, 2 sedmice ćute, a kad su progovorili, bolje da su ćutali. I evo što oni kažu. Ja mislim da to uopšte bilo razmišljanje ljudi onog vremena, pa možda čak i danas. Evo, čitamo 21. poglavlje, 14. i 15. stih. Dakle, knjiga o Jovu, čitam 21. poglavlje, 14. i 15. stih. A Bogu kažu, idi od nas, jer nećemo da znamo za puteve tvoje. Šta je sve mogući da mu služimo i kakva nam je korist da mu se molimo? Kakvu korist ja imam od toga? Ako nemam korist, ja neću da mu se molim. Ajmo do Malahije, skoro identična slika. U Malahiju 3. poglavlju kaže prorok Malahija u 14. i 15. stihu. Rekoste, zaludo je služiti Bogu i kakva će biti korist da držimo što je naredio da se drži i da hodamo žalosni pred Gospodom nad vojskama. Zato hvalimo, ponosite da su srećni, napreduju koji čine bezakonje i koji iskušavaju Boga, izbavljaju se. Kakva je korist? Kakva je korist? To se ljudi pitaju. Šta imaš ti od toga što ideš u crkvu? Koliko puta su to samo meni rekli moji prijatelji iz sveta. Kad sam bio mladi propovednik u Šidu, jednom prilikom jedna naša sestra iz jednog susjednog mjesta išla je biciklom do Šida i onda kad je ušla u Šid, vidi ona jednu stariju ženu, sedi na klupi i plače.
i ona nije mogla proći, jednostavno, ona je sela pokraj nje, zagrla i pita, majko, što plačeš? A ona kaže, a kako neću plakati? Imam 2 dece. Sin neće da čuje za mene, otišao je za Novi Sad, niti dolazi, niti se interesuje. Ćerka koja živi tu u kuću koju sam dala, isterala me iz kuće. Spavam u šupi, ne da mi više ni da jedem. Nemam volju nikako više za životu. I ova naša sestra se toliko sažalila, onda je otišla kući, donela joj hrane da ima šta da jede. I tako je s njom pričala, družili su se i u subotu pozvala je u crkvu. I ona je došla u crkvu. Ona nije imala ni za dar, sestra je dala i za dar. I tako je ona dolazila i jedino tu je našla nekoga koji je bio spreman da je prihvati, da je zagrli i da je kaže lepu reč. I prolazilo je vreme i sjećam se jednom prilikom, imam ja skupštinski čas. I na skupštinskom času sam govorio o našim darovima, prinosima i tako dalje, dakle o potrebama. I ona digne ruku i kaže ovako pred svima, ja bi tako vola kada bi ja mogla nešto da dam Bogu i crkvi, a ja nemam ništa. Znate, ja nisam prorok, a ja tad proročki rekao, ko zna, možda će ti Bog dati jednom priliku, pa ćeš imati ti priliku da pokažeš Bogu svoju veru i na takav način. I nije prošlo samo kratko vreme. Dakle, njen otac koji nju ostavio pre godina, otišao je za Ameriku, nikakav kontakt, on je umro i u testamentu on ostavlja nasledstvo svojoj kćerki. Hotel, bilo je tu jako puno novca i tako dalje, ne mogu se setiti svega, ali znam da je bila jako velika cifra. I sretnemo se mi tu kod starešine i ja njoj kažem, evo vidiš, kako te Bog blagoslovio i dao ti priliku da ti sad pokažeš svoju vernost. Znate šta je ona mene pitala? A koliko ja sad to moram da dam? Ja sam se iznenadio. Ja sam rekao, ne moraš ništa. To je stvar srca. Ti znaš ono što pripada Gospodu. A koliko ćeš ti dati od svog, to ti moraš da odlučiš. I znate koliko je dala? Ništa. Tad se pojavio njen mrtvi sin iz Novog Sada koji počeo da obilazi svoju mamu, da donosi kolače, kekse, sokove, da kaže, mama, ajde ti da živiš sa mnom u Novom Sadu, da mi kupimo kuću, tebi će biti lepo sa mnom, i tako dalje, i tako dalje. I majka odlazi za Novi Sad. I tu se izgubio svaki trag što se tiče i kontakta između nas. Međutim, znate, kada neko pokaže takav stav, onda dolazi ona druga strana. Isto nismo znali da je njen otac imao jedno vanbračno dete, ali nije bio uopšte siguran da je ta njegova druga kćerka živa, ali je ostavio u testamentu opciju, ako je živa i ako je pronađe, da se onda podeli pola-pola. I advokati pronađu i nju. I ona je bukvalno morala sada pola da toj drugoj polusestri. Tako to prolazi kad neko želi samo interes. Kakva je korist? Sjećate se i one priče o domaćinu koji izlazi na trg. On najmi radnike, s njima se dogovara po groš, a poslije ide pa uzima druge, treće i tako dalje do pred sami kraj radnog vremena, pa kaže im što bude pravo daću vam. I onda počinje da isplaćuje od zadnjega. Daje im groš, celu dnevnicu. Kako reaguju prvi? Oni su bili ljuti. To nije pravedno. A on kaže, pa ja sam se s vama, jel tako, dogovorio po groš. Što ste vi ljubomorni što ja hoću da dam i drugima? Kako je to ljudsko srce? To je služba najamnička, služba interesa. Naravno, Bog ne želi ovakvu službu kao ni robsku službu. Postoji treća vrsta službe, a to je služba iz zahvalnosti. Bog je umro za mene i iz zahvalnosti ja želim da mu služim. Je li to u redu? Ma možda na prvi pogled izgleda u redu, ali ajde ovako da kažem sad. Jedan mladić video kako se devojka davi, skoči je, izbavi je napolje, spasi je, a ona ga pogleda i kaže, jao, ja sam tebi toliko zahvalna, ja ću se udati za tebe iz zahvalnosti.
Hoće on reći, baš ti hvala. Da, tako je, baš upravo to. Pa Bog ne želi čak ni takav oblik. Postoji samo jedna služba, braćo moje sestre, koju Bog prihvata. A to je služba iz ljubavi. To je ono što Bog očekuje. To je ono što traži od nas. Pa on je nebo ostavio ne zato što je morao, da ga je otac naterao, nije došao ni iz interesa, ni iz zahvalnosti, nego iz ljubavi. Iz ljubavi. Bio je spreman dati svoj život samo zato što nas je volio. Evo kada pogledamo Evanđelje po Jovanu, to je Isusova prvosveštenička molitva, 17. poglavlje Jovanovog evanđelja. I ovdje u Jovanovom evanđelju mi nalazimo, čitam 2 teksta. Prvo 4. stih, da Isus kaže, ja tebe proslavih na zemlji, posao svrših koji si mi dao. I pogledajte 26. stih, kaže, on završava i kaže, i pokazak im ime tvoje i pokazat ću da ljubav kojom si mene ljubio u njima bude i ja u njima. Ljubav, draga moje braće i sestre, samo je ljubav jedino merilo prave službe. Moja služba Bogu mora biti isključivo iz ljubavi. Bog ništa drugo neće primiti. Ništa. Samo službu iz ljubavi. Dozvolite pred sam kraj da ispričam jedan događaj iz starog vremena. Bilo je to vreme još robovlasničkog sistema. I kaže jedan bogati feudalac, imao je puno robova, ali je bio poznat po tome kako je bio vrlo okrutan. Znao je često da kada neki njegov rob koji bi se oženio, dobio dete, on bi uzeo pa ga prodao i odvojio ga od žene i od deteta. I mnogi su doživjeli taj bol. Ovaj mladi rob bio je mlad, bio je jak, bio je zdrav, bio je vredan. I oženio se i dobio sina i ta njegova radost je bila radost pomešana sa strahom. Hoće li sada gospodar doći i prodati ga? I ono čega se plaši, nažalost, to se dogodilo. Jednoga dana dolazi gospodar i kaže mu, spremi se, ideš sutra na pijacu. A on ga je molio, on ga je preklinjao da ga ne proda, da ga ostavi, molim te, služit ću te, samo nemoj me prodati. A on bi se nasmio onako cinički i kaže, sutra ideš na pijacu. I sutradan, zajedno sa još nekoliko robova, našao se onim kolima i krenuo je. Krenuo je prema pijaci, slomljenog srca, ostavljajući ženu i dete. Ali na putu je doneo odluku. Doneo odluku da će tamo da viče, ja neću ništa da radim. I zaista kad je bio na pijaci, bio je onako privlačen kao rob da ga kupe. Ljudi bi dolazili i on viče, ja neću ništa da radim, ja neću ništa da radim. Ja ću ubiti onoga ko me bude kupio. I terao je mušterije od sebe. I tako je on celo prepodne samo vikao da neće ništa da radi, da ubiću ko me bude kupio. A jedan čovjek tamo stojao je dugo i to posmatrao. I u jednom momentu taj čovjek prilazi njegovom gospodaru i ovaj to rob vidi i on još glasnije priča. Međutim, ovaj ne obraća pažnju. I rob vidi kako ovaj vadi kesu sa novcem, daje mu, zauzvrat stavlja papir u džep i onda mu prilazi. Kada je prišao, rekao mu je, mladiću, ja sam te kupio, ti si sada moj. A ovaj rob, slomljen, besan, vikao, neću ništa da radim, ja ću te ubiti prvom prilikom. Na to je novi gospodar rekao, znaš šta, mladiću, radit ćeš ti raditi, još kako lepo ćeš raditi. A on je rekao, nikad ti neću raditi. I tako se sad našao u nova kola i krenuo u drugom pravcu. A onda poslije jednog dužeg puta su stali. Gospodar je rekao da izađe napolje i onda mu rekao, vidiš li ovu kuću? Rob je čutao. Samo bi rekao, neću da radim. A on je rekao, ovo imanje, onda mu je pokazivao ogradu, kaže, to imanje koje ćeš ti da radiš. A on bi pogledao njega i rekao, neću raditi, znaj, čim bude imao priliku, ubiću te. Na to je ovaj gospodar rekao, znaš šta, mladiću, ja sam tebe kupio, ti si sad moj. Ali nešto ti nisam rekao, ja sam kupio tvoju ženu i tvog sina.
Na to ovaj rob je stao, bio je iznenađen, šokiran. A onda gospodar rekao, ali to nije sve. Ja sam nešto odlučio. Odlučio sam da tebi, tvojoj ženi i tvom sinu poklonim slobodu. Rob je gledao gospodara, nije znao što da kaže. A onda bi gospodar rekao, ali to nije sve. Ova kuća i ovo imanje koje sam ti pokazao, to je moj poklon za tebe i za tvoju porodicu. Kada je ovaj mladi rob to čuo, on je sa suzama u očima pao pred noge svog novog gospodara, ljubio je njegove noge. Znate šta mu je rekao? Ma sve ću ti raditi i bit ću tvoj dok sam živ. Braćo moje i sestre, želim nešto reći. Ja sam bio sluga jednog ovakvog zlog gospodara. On je mene maltretirao, mučio me 20 godina. Zlostavljao me. A onda jedan drugi gospodar me otkupio. A onda mi još nešto dao. Dao mi je slobodu. Dao mi je život. Dao mi je porodicu. Sve mi je dao. I ja sam zato odlučio da tom svom novom gospodaru služim svim srcem, svom snagom i svom dušom. I za kraj čitam riječi cara Davida. Kada gleda svog sina kome predaje sada dužnost i obavezu, on kaže sljedeće. Čitamo to u prvoj knjizi Dnevnika, u 28. poglavlju, u 9. stihu. A ti, Solomone sine, znaj Boga Oca svojega i služi mu celim srcem i dušom dragovoljnom, jer sva srca ispituje Gospod i svaku pomisao zna. Ako ga zastražiš, naći ćeš ga. Ako li ga ostaviš, odbacit će te za svagda. A ti, Solomone sine, znaj Boga Oca svojega i šta kaže car David, otac sinu svojemu, i služi mu svim srcem svojim i svom dušom svojom. I ja vas pozivam, draga moje braće i sestre, ovom novom gospodaru koji vas je otkupio od onog zlog gospodara koji vas je tlačio i želio uništiti, donesite odluku da mu služite svim srcem, svom snagom, svom dušom iz ljubavi, drage volje. Amin.